Ivan Marinković iskreno je progovorio o svojim greškama, ali i o osobama o kojima se ogrešio. On je odmah na početku priznao da se najviše kaje što sina Željka nije viđao 4 godine i obećao da će mu se više posvetiti kada izađe iz rijalitija. Ogrešio sam se o mnogo ljudi, ali najveća greška u mom životu je što nisam viđao Željka 4 godine i to će me pratiti ceo život, njega i mene. Dozvolio sam sebi da mi na prvom mestu budu neke nebitne stvari. Kada izađem iz elite, posvjetit ću se tome, ali situacija će biti još gora nego prošle godine, rekao Ivan pa otkrio o koga se ogrešio u realitiju. Mislim da sam se najviše ogrešio o matoru. Potpuno sam na njenoj strani kada je ova tema u pitanju, ali mislim da je učinjena jedna velika nepravda kada je reality u pitanju. Ivan Marinković je pre nekoliko dana javno otkrio da planira da uradi sve što je u njegovoj moći kako bi oduzeo Željka od Kuličke. Miljana, majka mog deteta, žena koja je, pored toga što sam kriv većinski za odnos sa Željkom, prošle godine morala da bude dobra sa mnom. Ja sam najgori otac bio prema Željku, a emociju koju je on doživeo sa mnom Miljana nije mogla da podnese. Ona nema empatiju prema svom detetu. Neću da ponavljam šta su ljudi rekli, ona je jako nesrećna od rane mladosti. Jer ja znam pre svih vas, ništa se nije promijenila, ne voli nikog na ovom svetu. Prošle godine sam joj posvetio pažnju, imao sam želju da sa njom budem u dobrim odnosima. Ne želim joj ništa dobro, ona to ne zaslužuje. Uverio sam se da je Željko pitao za mene i posle 6 mjeseci bez kontakta. Izgubio sam potpunu empatiju, nabrojao je Ivan dok je sedeo za crnim stolom.